A sad te snimam. Ajde, snimimo kako Mirna pravi kolače. O. Ajde, reci nešto, Mirna. Ja znam praviti kolače. Ti si glavna kuharica, nisi se ni zaprljala. Ni ništa. Ni ništa. A ti jesi? Ja sam se sva zaprljala. Žena ti žena. Smotana sam, jel da? Da. To će biti neki fini kolači, sigurno. Da. A kada će probati kolač? Ako budu bili gotovi dok on dođe. Ako ne, onda kad budu gotovi. Možda ću pričekati. Pa da. Vidi kako vam jesam, ja sam glavna kuhar. Glavna. I šta si još danas naučila? Riba, ribi, grize, rep. I to. A čarape slagas? Isto.